Sada dosta tu duela. Mnogi su skočili sada sa klupe Partizana, ulaze i jedna i druga klupa na teren. Odjednom je sada sve eksplodiralo u jednom sada zaista mirnom i fair derbiju. Tenzije prisutne naravno u jednoj ovakvoj utakmici. Dalio kada je već polovreme do sada bilo zaista mirno, evo i Nebojše Miloševića, pomoćnika Dejana Stankovića u razgovoru sa sudijom Srđanom Ivanovićem i nadam se, verujem da će sve brzo da se smiri. Svaka velika utakmica naravno donosi i ovakve neke situacije, ulog je veliki. Ne vidimo samo da li će biti novih kartona.